Gde ste ljudi, ja sam Zuka i izvinjavam se što nisam snimao jedno 2-3 dana, ali izvinite, znači nisam imao internet, tako da je to bilo nemoguće se snimati i da. U današnjoj epizodi želim da vam pokažem nešto što vam može pomoći za server, ako ga imate ili ako planirate da ga otvorite, ali ne znate da namestite. Recimo, ono kada uđete na spawn i sada on tamo treba odmah da napiše dobrodošli na ime servera ili recimo samo što ću ja to drugačije da napravim, da bude na primjer moj nick, znači Zuka dobrodošao na neki, iskoristit ću, evo, Zuka dobrodošao na Frapscraft. I da, onda krenem i ovih dana imam nešto malo FPS, jebao sam grafičku i tako da imam po 40 FPS-a. Tako da se nemojte ljutiti, ali bit će malo bugova u klipovima. Ok, sve što vam treba jeste komandu block. Opa, i Zuka 137. Ok, komanda block i treba nam, nađit ćemo ovo. Zašto server će se recimo ovaj zvati, što ću ja sad kao da mu dam ime, Goldcraft, ne znam da li to server postoji, ali nema veze. I sad iskopamo mi to ovako, tako, i još jednu rupu, i stavimo ovako komanda blokove. I u svaki pišemo ovako, znači say, nego msg, p, znači player, dakle onaj koji stane na ploču, njemu će to da i piše, a vi na te ploče stavite spawn. Ok, i ajmo dalje, dakle msg, p, ne znam, recimo dobro, samo malo, zarez, dobro, na Goldcraft. I sad to zatvorimo. Opa. I da vidimo da li to radi. Ne radi, zato što sam uradio pogrešnu komandu. Seja, ne. Evo sad. Da, sad radi, ali onaj zarez nam je smetao. I evo ga, Zuka dobrodošao na Goldcraft. I tako sad vi upišete to u svaki. Ajmo mi da upišemo. Znači kako smo rekli, say, p, dobrodošao na Goldcraft. I tako vi to popunite i on tu stavite recimo spawn, a u stvari ovdje nemojte stavljati, zato što tu ostavite praznu rupu. I da, sada recimo neko dođe na spawn i on krene sad ovako negdje ide i ono će odmah da mu izađe Zuka dobrodošao na Goldcraft. Dakle, to je bilo to. Ako sam vam pomogao, ostavite svoj like, share i subscribe. U sljedećem videu ću da vam pokažem kako napraviti objasnit ću vam neke komande. Dakle, ako neko nije znao kako se, šta sve od komandi ima i šta sve možete da uradite sa komanda blokom, saznaćete večeras. Dakle, večeras ću izbaciti ovu epizodu čim snimim ovu. Dakle, čim se ova sad ubaci na YouTube, onda će odmah ću snimam drugu. Međutim, morat ću da restartujem komp, kad restartujem komp, onda dok snimam, onda mi ne bagujem. A sad nisam restartovao, pošto već mi sestra mi
tu je onaj uključen je svašta tu na netu i mislim da gasim. I da ljudi, to je bilo to. Ako vam se svidjelo, još jednom ostavite like, share i subscribe. Hvala svima koji me podržavate dok radim ovo. Nadam se da će ostati tako. I da, to je bilo to. Ćao ljudi.